Hej, evo nas drugi dan Bolda, sad smo u Vivrku na Manhattanu, imamo sesiju sa Filipom, orijentaciju i sad ću da vam u suštini opišem otprilike šta je cilj ove sesije. Prva stvar o kojoj je Filip pričao jeste da je network najveći resurs koji imamo. Znači ljudi koje ćemo ovde da upoznamo su najveći resurs koji možemo da dobijemo i ako uspemo da ostavimo konekciju s njima i da se povežemo s njima, možemo da ih kontaktiramo kroz 6 meseci, da ih pitamo hej, imam neko pitanje, da li možda me povežeš s ovom osobom i tako dalje. Tako da, to je nešto što želi da na početku radimo na tome, u ovoj prvoj nedelji Njujorka, da se povežemo mi unutar grupe, unutar ovih 12 Bold Fellowa koji su ove godine na Boldu, a posle toga da kad odemo na Buffalo, da probamo tamo da se povežemo sa studentima na samom Buffalu, da vidimo kako oni razmišljaju, da možda napravimo neke konekcije koje mogu posle nam pomognu u karijeri i tako dalje. Tako da, stvar broj 1 je taj networking i stvaranje konekcija koje možemo da iskoristimo kasnije u našoj karijeri. Nešto što se nadovezuje na tu hipotezu jeste da pričamo što više englesku. Na tim događajima, ako budemo išli na neke networking eventove i čak i ako smo unutar naše grupe možemo pričamo srpski, bolje da pričamo engleski da bi mogli ljudi lakše da nam priđu. Jer ako pričamo engleski i zainteresuje ih tema, oni stoje pored, možda im se svije to što pričamo i kao, hello, what do you guys do, ili tako nešto. Ako pričamo srpski, teško će im biti da priđu i da nastave konverzaciju s nama, tako da to je bio neki tip and trick da na tim događajima pričamo što više engleskog, što mislim da je stvarno cool. Naredna stvar je da step out of your comfort zone. Znači, to je bila druga stvar koju baš želeo da istakne, da to je dosta bitna stavka u Boldu, jer koliko vi se potrudite i koliko se vi date, toliko ćete izvući iz ovog programa. Tako da, rekao da će biti dosta tih networking prilika i da bukvalno samo priđemo ljudima, da započnemo neki razgovor s njima, da se konektujemo na LinkedInu s njima. Davat će nam usput još neke savete kako da to izvedemo, ali većina toga je samo kao step out of your comfort zone i kao du stvari koje ne bi inače radio, a to je, mislim, sad ja krećem da mešam srpski i engleski, to je jako cool za njih. Filip je sad pričao polusrpski, poluengleski, više engleski, ali s njima je presmešno to i to je nešto baš karakteristično za Bold. Stvarno pričaju neke rečenice na srpskom, neke na engleskom, što je meni jako cool. Znači, to je u suštini ta prva nedelja. Sad smo prošli kroz raspored koji ćemo, znači šta ćemo sve raditi tokom te prve nedelje i većina se stvori na neke lagane događaje, upoznavanje, rađenje na mindsetu, znači to je fokus koliko ja vidim u prvoj nedelji. Da nam pokažu kako se ovde razmišlja, znači kako ljudi u Njujorku razmišljaju o startupima, o idejama, o preduzetništvu. Znači to kao we are the resource i we are the product i mi moramo sebe da brendiramo. To je bila neka tema o kojoj smo pričali, ali nema toliko dugih ili napetih ili teških sesija u ovoj prvoj nedelji. Tako da moj savjet za sve naredne generacije Bolda je da iskoristite ovu prvu nedelju da što više obiđete grad. Znači mi smo juče išli do Times Square-a, sad smo prošli pored Empire State Buildinga, ići ćemo do Wall Streeta danas, obilazit ćemo downtown Manhattan, tako da ovu prvu nedelju, zato što nije toliko teško i kad se odmorite od jet laga, moći ćete super da iskoristite, tako da eto, neki moj savjet je da ovu prvu nedelju, prvih 4-5 dana koliko budete u Njujorku, iskoristite da obiđete što više stvari. Usput ću deliti tips and tricks šta je vredalo, šta nije vredalo, kako mi budemo obilazili, ali eto, toliko za sada. Sad smo imali ručak, pauza, pa nastavljamo dalje, imamo ponovo sesiju danas, onda idemo na zajedničku večeru. To je super ovde, u suštini dosta često imamo organizovan ručak sa Filipom i Bojanom. Nekada imamo kao free time, tako da na primjer sutra imamo skoro ceo dan free time. Deo imamo obilazak s njima, posjet u muzeje s njima, ostalo je kao free time. Tako da tad trošimo svoje pare, ali dobijemo od njih džeparac koji možemo da trošimo, tako da je to super. Za sada fenomenalno, tako da idemo na sesiju narednu, pa ću vam preneti šta je bilo tada.Ome u nekom kao Skype sobi ili tako nešto, to imaju u Vivrku. Sad smo baš završili sesiju sa Filipom. Imali smo prvu pitching sesiju gde smo bez prepa trebali 1 minute da pitchujemo.
Znači pričamo pred svima, dobijemo feedback od Filipa i ostali nam postavljaju neka pitanja, čisto da vidimo šta su to neka najčešća pitanja koja ćemo dobiti kad pričamo bilo kome ili kada želimo da predstavimo neku ideju na nekom sastanku. U suštini bila nadogradnja onoga što smo pričali jutro, znači ti neki networking eventovi, speed dating, kako sada da se najbolje predstavimo u što kraćem vremenu. I tu smo dobili u suštini neki savjet da u suštini budemo jasni i kratki, jer imamo samo minut, tako da moramo da uklopimo intro, problem, solution i ask u taj minut. Ne smemo da ulazimo u neke detalje i tako ako nekog zainteresujemo, detalje možemo da očekujemo u pitanjima, što se zapravo i desilo i to je u suštini bio dobar savjet. I nešto što je glavno da istaknete tad je why you. Znači koje su to neke glavne karakteristike koje vas odvajaju da ne može neko tek tako da uzme to vaše rješenje i da ga replicira i šta ste do sad već uradili, da pokažete neki traction. Idealno ako imate, ako ne, u suštini kako ste došli do ideju, šta vas čini jedinstvenim i zašto je vaš tim snažan i može stvarno da ispuni to što obećavate. Tako da, sad je bio fokus na tome. Sad idemo na večeru, na neki Broadway, vidjet ćemo, nemam pojma, da niste li nam kažu da nas skoro ceo dan bila je kao tajna. Tako da, sad ćemo vidjeti kako će to ispasti, tu ću probati još malo da snimam i ništa. Sad je otprilike 6 ovde po lokalnom vremenu, 6 popodne. Idemo to i uveče, ako bude još nešto, ako budemo išli, pokazat ću. Evo nas, bili smo na večeri svi zajedno, bilo je super, išli smo kao Broadway restoran, znači gde nastupaju ti ljudi koji studiraju na Broadwayu i time u suštini plaćaju sebi školarinu, tako da su pevali, plesali, žurka bila non stop. Malo je čudno, ali stvarno experience sjajan koji preporučujem. I to je to za danas, sad idemo do hotela, već je pao mrak. A sad ću vam pokazati jednu... Da, kolje. Sutra idemo u obilazak New Yorka, znači baš sa Filipom i Bojanom. To je manje više to. Da, imamo, isto ćemo biti u Central Parku, tako da ćemo i to pokazati. Tamara se skriva. I eto, toliko za ovaj dan, nadam se da ste uživali i da ste ispratili ovo što smo radili. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno pišite u komentarima. Mogu pitati mentore za vas, mogu se posavjetovati s ljudima, tako da što god vas zanima. Ili nešto što bi želeli da ja snimim i da pokrijem, predložite mi, treba mi ideja. Tako da, eto, toliko za drugi dan, vidimo se sutra. Ćao ljudi!